Mi smo avgust iskoristili za odmor, ali smo ga iskoristili za spremanje druge sezone. Ono što je činjenica jeste da smo brže bolje otišli na rafting Tarom i evo i utisaka. Kolega Svilar, kakav je plan za sledeću sezonu? Da li ste uzbuđeni? Za sezonu? Koju, rafting? Nova sezona, stara ekipa i još bolji timski duh. Pili kafe, jeli kolače, tako da je bilo odlično. Jedva čekamo sada da krenemo na rafting. Ko ste vi? Ne znam, piti mi reci. Ja sam došao ovdje samo da pometem kolegu Svilara da pokvarim ovu izjavu, da on ne završi slučajno u ovom prilogu. A da se timski duh gradi izvan kancelarije, potvrdili smo u rafting centru Drina Tara. U toku su pripreme za rafting Tarom, a naše kolege su tik uz reku i piju kafu. Kako ste proveli prethodnu noć? Sinoć je bilo veoma lepo, radili smo, kako se to kaže, na team buildingu, uspostavljali smo konekcije koje nemamo na poslu, a koje ovakva vrsta izleta, ajde tako da kažem, doprinosi. Znači da će emisija biti i bolja i kvalitetnija i ono što je bitno za našu emisiju to jesu međuljudski odnosi koji su kod nas na veoma visokom nivou. Nakon što smo međuljudske odnose postavili na višu lestvicu, posetili smo i kanjon Tare. Imate li ikakva očekivanja za budući rafting? Mislim da će biti veoma uzbudljivo, kao što će biti i naša ova sezona. Idemo! Idemo, bre! Kako je lepo, Bože! Raditi dnevnu emisiju uopšte nije lako, to iziskuje mnogo stresa, tako da mislim da nam je svima bila potrebna najpre ova antistres terapija, a onda nas čeka ono što svi dobro znate, a bit ćemo još bolji nego prošle godine. Tamo gde smo stali prošle godine, ove nastavljamo svakim radnim danom od 5 do 7, samo na Novoj. A nakon ove priče o mojoj genijalnoj ekipi idemo na reklame.